Radio Indeks vam predstavlja. Zažmuri, pa za skupštinsku svađu u vladi pomešaj Velju i Mlađu, a znamo ko sve klevete reče. Zažmuri, dok im mandat izteče, uplati novac stečen od NIS-a. Ne gledaj me kao Vučića, ne postoji nova opcija. I dalje prate reči Šešelja. Pročitana stranka Tomina. Ne gledaj me kao Vučića, ne postoji nova opcija. I dalje prate reči Šešelja.